Zdravo, dragi moji, dobrodošli u Play With Me igračke za decu. Danas ćemo ponovo ukrasiti našu barbilutku. Kao što ste već mogli da vidite u naslovu, napravit ćemo danas jednu ogrlicu i jednu narukvicu za našu barbilutku. Koristit ću Aqua Beats ukrasne perlice za to. Pokazat ću vam kako to funkcioniše. Naravno da nam treba jedna barbilutka za to, jer ćemo za nju napraviti ovaj nakit. U Aqua Beats setu sa ukrasnim perlicama nalazi se i ovakva mreža, to jest podloga za perlice. A naravno trebaju nam i ove Aqua Beats ukrasne perlice. Pomoću ovih perlica ćemo napraviti nakit za našu barbilutku. I možemo već da počnemo. Počet ću sa ogrlicom. Namestit ću kameru. Za ogrlicu ću uzeti plavu boju, to jest plave perlice, a u sredini ću staviti tamno plave perlice. Ali one su malo drugačijeg oblika, više liče na neki dijamant. Ova svetlo plava perlica liči na kuglicu, a ova tamno plava liči na neki brušni dijamant. Jer nije sasvim okugla, već ima nekoliko uglova. Tako da izgleda veoma skupoceno. I možemo već da počnemo. Naša barbilutka ima širok vrat. Tako da ću pokušati da napravim dobar oblik oko vrata. Morat ću da procenim koliko će mi perlica otprilike trebati. Počet ću da ređam perlice na ovoj podlozi i da ih raspoređujem. Tako, to bi trebalo da je dovoljno da možemo ogrlicu da stavimo oko vrata. Onda ću na dole naređati jedan red sa perlicama. Tako. Još jedna. I još jedna. To je naš lanac. A sad ću staviti ovu tamno plavu perlicu od oska. To je naš dijamant. Mogla bih i dva komada da stavim. Nešto neće dobro da stoji. Spustit ću perlicu ipak malo niže. Sada je dobro. Ali da li mogu ogrlicu ostavimo oko vrata, to ćemo još vidjeti. Morat ćemo da isprobamo. Ali mislim da ipak trebamo još jedan red da produžimo. Jer je otvor suviše mali. Tako, znači trebat će mi još nekoliko svetlo plavih perlica. I sad ćemo ponovo da zatvorimo krug. To će sada svakako odgovarati. Nadam se da otvor sada nije previše mali. Ovako možete bolje da vidite kako sam to naređala i napravila. Još dve rupice su ostale slobodne. Ovde dole imamo znači 3, zatim sam stavila 4 perlice ukosom ka spolje i 3 perlice ukosom ka unutra. Trebalo bi da odgovara, tu dole imamo drugo. Tu sam stavila dijamant. Kasnije ćemo ga pričvrstiti. Tako. I sad ćemo napraviti jednu narukvicu u žutoj boji. Jedna žuta narukvica za njenu ruku. Ruke su dosta tanje. Možete li da vidite? Naređit ću nekoliko perlica u krug, pa ćemo vidjeti. Da li ovako može? Isprobat ćemo, pa ćemo vidjeti. Ovdje imam bočicu sa vodom. Sada ćemo nakvasiti sve perlice, ali ne previše. I narukvicu također. Sačekat ćemo sat vremena. Podignemo mrežu da iscuri višak vode. To sam prošlog puta zaboravila.
jer ne smemo staviti previše vode. Čekamo sad vremena i kada prođe jedan sat stavit ću jednu tamnu plavu perlicu od ozgo, to je naš dijamant. I onda ćemo pokušati da stavimo nakit na babe lutke. Vidimo se! Tako, dragi moji, prošlo je otprilike sat vremena. Sve se je steglo. Narukvicu sam već podigla. A ovo je naša ogrlica. I ona se je također stegla. I sad ćemo ukrasiti našu Barbie lutku. Počet ćemo sa narukvicom. Trebalo bi da odgovara. Da, narukvica prolazi. Ali da li će držati? Ne, ipak neće dobro da drži. Izgleda sam stavila jednu perlicu previše. Morate dobro da procenite koliko vam perlica treba. Mogla bih malo da stegnem narukvicu i da onda zalepim krajeve, ali morala bih da čekam sat vremena da se to stegne. To bi svakako funkcionisalo. Narukvica nije baš najbolje ispala, to moram priznati. Ali inače, izgleda sasvim dobro. Sad ćemo isprobati ogrlicu. Ovo je već bolje. Ogrlica lepo stoji. I izgleda odlično. Dobro sam ovo odradila. Raspored perlice je također odličan i ogrlica ne može da ispadne. Lepo je to što je ovo veoma elastično, tako da možemo bez problema da proširimo i da zategnemo otvor. Odlično stoji. I super izgleda. Samo, narukvica nije nam baš najbolje ispala, to moram priznati, ali osim toga, sam prezadovoljna. Da li bi i vi voljeli da napravite nešto sa ovim perlicama? Možda ću još nešto isprobati. Pomoću ovih perlica za moju Barbie lutku. Hvala vam što ste gledali Play With Me igračke za decu. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Ukoliko želite pogledati još video snimke, molim vas posjetite moj kanal i pretplatite se. I molim vas podelite ovaj video sa vašim prijateljima. Vidimo se sljedećeg puta. Ćao!